Da bi smo šta radili? Odgovarali na pitanja. Odgovarali na pitanje. Ljubavi, moraš da odgovaraš na pitanja. Pa niko nije postavio pitanje. Čekaj, ljudi nas sad pozdravljaju. Ćao, čao. Evo, imate pravo na pitanja. Pitajte nas brzo nešto što zanima. Kao kako smo se upoznali, što najviše voliš kod mene. Kaže, kako ste? Kako si? Izgorelo? Da, mnogo nam je toplo zato što smo izgoreli bukvalno 5. put od kad smo ovde. Ja Sad, nikad nisam pa radio. čekaj, stani. Stvarno. Koliko ste dugo skupa? Skupa. Koliko smo dugo skupa? Mesec i po dana. Mesec i po, da. Dosta. Dosta. Dovoljno. A di ste? Koliko ste u vezi? Godinu i po. Mesec i po. Ali da smo godinu i po, verujte mi. Da li ste na Egiptu? Na Egiptu Da, nismo, jesmo, ali na- u Egiptu jesmo. Kad ćeš u Luksemburg? Pa vidjet ćemo. Gde ti je Anđelko? To ti bivši dečko. Nino! Gde ste se upoznali? Koliko imaš godina? Pa, upoznali smo se... Startovala me. Nemoj da lupaš gluposti! Startovala me devojka na Instagramu i to tako sve krenulo. Šalim Ne se. znaš da ugasim ovo. Koliko se dugo poznajete? 2 meseca. 2 meseca? Malo ima jače. Nije, 2,5. Pa 2,5, da 2,5. se znamo. A? Koliko imaš godina? Ko, jel ti? Ja? 29. Da. Pa, valjda znate, ja 23. Ja nema hrče kad spava dosta ovih istih pitanja. Kako ovo originalno. A stvarno jeste, malo šale. Ne. Ne, Ne. Barem nikad nisam čula do sad. ne. Baš ste lep par, hvala vam. Bilo je pitanje, čekaj, stani. Šta najviše volite jednog od drugog? Pa isti smo. Isti smo, jaje i jaje. Jaje i jaje. A zapravo ja najviše volim kod njega što je onako kao prijatelj mi je pre svega i razume me u potpunosti, ima razumevanje za mene i moje ludosti, ponekad. Tako da kapiramo se, to je najbitnije. Da. To mi se najviše sviđa. Zdravo! Šta ste u horoskopu? Jarac Škorpija. Vodolije vaga. Kako ste se? Može, pozdrav. Spontano, otišli na Vidi kafu. ako možeš da mi nabiješ ovo usta pa da ne mogu da me vidim. U kojem ste gradu trenutno? Hurgada. Dobro bre, ljudi, dajte bre malo normalnih bre. Stvarno, Ništa, mislim, bre, date šta ono, pišete kao tu? neko pitanje i to, ćao, ćao. Ime kako podnosiš Teodorinu ludost. Podnosim još sam gori od nje. Rekli smo, isti smo i onda podnosim. Ne znaš šta smo trebali? Trebali smo uzmemo rokovnik, da napišemo pitanja i onda kao ćao, ćao i odgovoramo. I ja tebi postavim pitanje, ti meni. Da. Koji si mjesecu rođena Teodorina? Februar. Može šta se smijete toliko? Ja ne znam šta je s ljudima koji mene napadaju, zašto se smejem na silu i zašto se smejem tako i ne znam ti ni ja šta. Evo ga Alen, gde ti je Nino? Zapiši me tamo, za 3 dana dolazim da me radiš. Desna ruka, unutrašnji deo, hvala. Pozdrav za našeg prijatelja. Ne, Alena. ovo je sok. Ne pijem alkohol. Da li ćeš da ideš na njene nastupe? To je... Ne, on ima svoj posao, ja svoj i naravno kada sam tu negdje u Beogradu i Pojavit ću se, naravno. Tako je, ali to ne praktikulno, prosto. Kako ide košarka u doba korone? Evo, čekamo da vidimo gdje ćemo, šta ćemo.
Još uvek ne znam gde ću nastaviti. Jel ima šanse da me poznaš? Šta najviše mrzite jednog drugog? Ne mrzimo ništa. Ništa ne mrzimo. Prosto, Mržnja ne postoji. tako je. Neke stvari normalno da zameramo, ali ne mrzimo. Da. Koliko tetovaža imate? Ovo Nino treba da govori. Puno. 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 Stvarno ne piješ alkohol? Pijem ponekad. Ne loži kad ću alkoholiču. Ne laži, Nino, bre, za Nino. koga navijaš? Za Partizan. Okoreli grobar. Dobro što, iskreno je. Okoreli grobar. Kakav je bio prvi susret mame, Goci i Nina? Pa lagano. Super, super, stvarno. Šta vozi Nino? Autobus. Koliko imate godina? To smo rekli. Šta? Poderavate? Da li Podjebavamo? ne lupaj, pre možda podržavamo A li? podržavamo, kako ne podržavamo? Da li verujete u Boga? Da, Da. jako. Ljudi se upoznavaju čitav život i opet se ne upoznaju. Pa Tačno. tako je. Ali zavisi prosto kako s kim. Nekoga možete da upoznate jako brzo. Upoznali smo se na kafi. Spontano. Ima li Nino Pozdrav iz Aqua Magica. Pozdrav komšija. Sad si previše crn, nema tetoviranja do novembra. Važi. Kad će biti na postiju? A dobro, za nastupe u daljnjem periodu ćete biti obavešteni. Ja se nadam samo da će ova korona što pre da ode od nas i da će sve biti okej. Koja ti je omiljena tvoja pesma? A svi znate da ja ne mogu to da izaberem, zato što mi je jako teško, vezana sam za svaku pesmu na neki svoj način. Otkud ste? Od svud. Nino, koja ti je najdrža Teodorina pesma? Sad ćete se razočarati. Da. Ne, Voodoo. Ne, Voodoo. Mi moramo da idemo, laku noć svima, sad ti je zanimljivo.